Играм се. Ćao! Ćao žena, dobrodošla nazad na moj YouTube kanal. A danas, kao što sam obećala u petak, pričam o kozmetici, odnosno o nekoj šminci koju prosleđujem. Jednostavno prosleđujem iz više razloga. Nijedan od tih gotovo nije, zato što ne volim taj proizvod ili mi se ne dopada. Najveći mogući razlog je taj što bespotrebno gomilam zaista ogromnu količinu proizvoda. Ja inače po prirodi nisam neko ko je skupljač, ako se razumemo, skupljači, nisam neko ko kao krtica samo ide uzima, puni nek. Tako da, eto, svu ovu šminku sam namenila da prosledim svojoj drugarici koja se profesionalno bavi šminkanjem. Mislim da će njoj odgovarati, da će se obradovati ovim stvarima, a vas ukoliko zanima šta to prosleđujem i iz kojih razloga, onda ostanite sa mnom do kraja videa. Vrlo verovatno da za masu stvari nećete moći da verujete, kao što, na primer, Mekova vino olovka. Mekova vino olovka je kod mene skoro preko godinu dana. U januaru mislim da je bilo tačno godinu dana od kad mi je drugarica donela iz inostranstva. Ja je naručila da mi donese, ja je platila i onda shvatila da sam je svega intenzivno koristila neko određeno vrijeme, dok na kraju nisam shvatila da sam odustala. Koliko god želim da joj se vraćam, koliko god svaki put onako kao prosto najviše olovka koju ja imam stoji na vidnom mestu, svaki put krenem ka njoj i zaberem neku drugu. Da li je to možda zbog toga što sam u prethodnoj godini veoma, veoma dosta izbacila olovke za usne? Generalno, sve pribegavam nekim tečnim karminima koji su mahom mat i za koje mi mahom ne treba nikakva olovka ispod. Ovo je olovka koja ima fantastičnu boju, što ne mogu reći i za njenu teksturu. Ovako izgleda, odlična olovka da sa njom popunite cele usne, međutim, meni vrlo, vrlo i intenzivno suva. Opet kažem, ovo je jedna od njihovih najpopularnijih i najpoznatijih olovaka. Ono što meni više ne radi posao, ono čime ja više definitivno nisam zadovoljna, ona je definitivno olovka koju sam ja zamenila mnogo boljim i mnogo kvalitetnim stvarima i zaista mi je žao, zaista je kod mene bila godinu i nešto dana i zaista mi se u prvi mah veoma svidela i konstantno sam je pribegavala i to večito verovatno bude onaj sindrom novo je pa daj ga koristim i onda kada prođe neko određeno vrijeme onda zaista možete vidjeti prave utiske. Sljedeća stvar koju prosleđujem je Golden Rose Carmine u broju 10. On se nalazi u mojim godišnjim favoritima i mislim da je došlo krajnje vrijeme da se on potroši do kraja i da se on i ja pozdravimo. Pre je bila pomama da jednostavno više nije mogao da se nađe, sada mislim da ga možete naći gotovo u svakom Liliju. Jedna predivna boja, mat u pravom smislu te reči, predivan miris, želim da ga prosledim dok se on ne pokvari. I dalje miriše fenomenalno, ne osjećam da se pokvario ili da mu se nešto desilo, međutim veoma slabo ga u posljednjih par mjeseci koristim, tako da želim da dam moj drugarice šansu da ga iskoristi na svojim klijentima koje bude šminkala. Mislim da će se oduševiti ovim karminom, mislim da će ga obožavati, tu nemam šta puno da pričam, jednostavno ga prosleđujem dalje jer sam ga se zasitila. Sljedeća stvar koju prosleđujem je Sigmin Glitter. Ovako izgleda. Imam video kada mi je stigao ovaj glitter, odnosno unboxing kada sam radila Sigminog paketa. Ostavit ću vam ispod da pogledate, bio je decembar mjesec. Ovo je jedini pigment i u tom videu sam pretpostavila da znam sebe, pa sam shodno tome rekla da je ovo pigment koji ću najvjerovatnije najmanje koristiti, jer baš nije u mom fazonu. On je, ljudi moji, pun, ja gotovo da sam samo skinula onu zaštitnu foliju, ozbiljno veliku gramažu ima i mislim da je grota da mi stoji u stolu i da ga ne trošim i da ga ne koristim ni za šta. Na meni mu nisam našla nikakvu namenu, a imam mnogo nekih varijacija na temu dobrih nekih senki, kremastih, veoma pigmentovanih, pa ukoliko neka devojka koju budem šminkala želi takvu nijansu, mogu da imam i nju. Nemam nikakvu zamerku vezano za ovu pigmentaciju. Sigma ima fantastične glitere, glitter od kog se nisam odvajala, ako se sećate, onaj zeleni kameleon što se presijavao na sve strane. Ovo odlično sija, ovo odlično izgleda, ali što se kaže, nije moja šoljica čaja. Nije nešto čemu ja pribegavam, nije nešto što ja koristim, tako da mislim da je zaista grota da dozvolim da ovaj pigment kod mene propada, eto, samo zato što je, ne znam, Sigmin i fenomenalan je, i eto, ne, dajem ga i sa zadovoljstvom ga dajem da neko drugi, odnosno da moja drugarica pronađe pravi način da ovo nanosi i da ga lepo troši. Lums olovka sa šljokicama. I ovome sam vam pričala, utisci na ovim proizvodima čini mi se početkom decembra. Prosleđujemo iz prostog razloga što ne želim da dozvolim da se sasuši, a da sa njom ništa ne uradim. Fenomenalna je, veoma je kremasta, veoma se lako radi sa njom, veoma je lagana, samo sam je prosto zaboravila.
Ostale tri nijanse koje imam koristim, siva, zelena i plava. Ova nekako verovatno zato što je crna, a posjedujem previše crnih olovaka i Make Up For Ever mi je savršena. Ona Aqua, čini mi se da, verovatno je se sećate, pričala sam o njoj i ona Avonova glimmer stick, ona Blackest Black. Fantastična je, ovu konstantno, verovatno opet da kažem, zato što je crna, zaboravljam negde po strani. Mislim da će kod nekog drugog naći mnogo bolje mesto nego kod mene, ne želim da je bespotrebno zadržavam. Sljedeći proizvod koji prosleđujem je Color Drama Maybellinova u boji 520 Light It Up. Ovako izgleda, fino sam je trošila. Obožavam ovu teksturu, 210 nijansa se nalazilo u mojim martovskim favoritima. Ovo je nijansa koju sam intenzivno koristila, recimo nekih 3 do 4 mjeseca i potpuno je ignorisala. Jednostavno, fantastičan proizvod, odlična tekstura, tolika postojanost, čak i ako nije mat, međutim ne koristim uopšte. Pokušala sam da izvučem iz šteka, pokušala sam da radim fazon proizvoda koje sam zapostavila slučajno ili namerno, večito se tu negde nalazila. Smatram da je fenomenalan proizvod za veoma, veoma pristupačan novac, možete ih naći u Liliju, nisam sigurna za DM, ali mislim da možete i u DM-u. Znate da sam vam u martovskim favoritima rekla da je ovo olovka za koju vam treba 3,5 sekunde da nanesete. Ukoliko želite da precrtavate usne, onda samo morate da je zarežete malo više zato što je deblja. Prosto je se nikada ne vraćam, konkretno ovoj nijansi, ovoj boji, verovatno iz istog razloga kao i malo pre što sam vam rekla za crnu Lumsovu olovku, previše crvenih nijansi imam i nekako je ona uvek poslednja u planu, a mislim da to ne zaslužuje. Sljedeća stvar za koju mi apsolutno niko na ovom svijetu neće poverovati i reći će: dobro devojko, sa tobom definitivno nešto nije u redu. Too Faced Better Than Sex maskara. Dobili smo je u limitiranoj seriji kada je Sephora izbacila novitete. Zima je bila, čini mi se. Dala sam ju 100 šansi. Ljudi, meni ova maskara ne odgovara. Meni ova maskara za moje trepavice ne radi apsolutno ništa. Svi ljudi kojima sam rekla, koji se iole razumeju u šminku i kozmetiku, su bili onu fazonu: zezaš se, jel da? Jel da se zezaš? Ne zezam se. Primijetili ste da ovoj maskari nisam ni pričala. Jer jednostavno nisam imala šta da kažem. Ovo je maskara koja apsolutno, ali bukvalno me shvatite, apsolutno ništa ne radi za moje trepavice. Ne znam kako se to desilo. Znate da je Too Faced moj omiljeni brand. Četkica ovako izgleda. Fenomenalna je četkica. Odlične ove češljiće ima, odnosno dlačice, nije silikonska. Sve je fenomenalno. Crna da crnja ne može biti. Ja ovo nanesem i izgledam kao da sam otišla pod tuš i tako, one su nešto pokisle, njima se nešto desilo, uglavnom ništa. Nažalost, Better Than Sex će naći put do moje drugarice, pa će ona možda s njom imati više sreće. Ne pa, nego sigurno će s njom imati više sreće, jer ja sam jedini čovjek na ovoj planeti Zemlji kome, nažalost, ova maskara ne radi apsolutno ništa. Sljedeća stvarčica je također Too Faced, njihova najpoznatija baza za oči. Ovo je baza koja je meni super, sjajno radi, ali ništa specijalno. Imam mnogo, mnogo, mnogo bazi, odnosno tih nekih primera, jel te, za senku, uključujući Paint Pot Soft Talker od MAC-a, koji ne prestajem da koristim, koji sam potpuno ulubila, tako da mislim da ovoliko kvalitetna stvar nema potrebe da trune i propada kod mene, negde zabačena i totalno neiskorišćena, ona je potpuno puna. Ima ovako aplikator, u ovu bazu se svi kunu, svi obožavaju, meni je okej, ali ništa toliko kao što svi govore. Naravno, prioriteti su nam drugačiji, ukusi su nam drugačiji, prosto nam je koža drugačija, sve to ima svoje, zbog čega neki proizvod kod nekoga radi do zaprepašćenja, a kod nekoga je u fazonu koja sa Better Than Sex maskarom, šta? Iz istog razloga ide i ovo. Sljedeći primer koji hoću da dam izgleda ovako, Professional Benefitov. Mali je, sladak je i iz tog razloga ga i dajem. Imam savršene primere, ostavit ću vam video ispod, u petak sam pričala o njima. Mislim da ovaj mališar treba da ide dalje, zato što uskoro planiram da uzmem full size, koji meni zapravo i odgovara. Meni nijedna varijanta mini size ne odgovara, jedino u smislu da ja nešto želim da testiram na sebi, ali ovako nešto radno mi ne odgovara. Ja sa ovim stvarno ne mogu da idem da trljam ženice. Mislim da je ovo sjajan proizvod, da fantastično popuni pore, za što zapravo i služi. Mislim da je ovo proizvod kome ću se vraćati 1000 puta, samo prosto mi u ovoj licnoj varijanti ne treba. Probala sam, videla sam da radi, imam, kažem opet, gomilu nekih primera koje koristim, tako da ovo također ide dalje. Sljedeća stvar koja ide dalje je Max Factor Eye Illuminizer. Ide dalje zato što sam ga koristila svega 3 puta. Dobili smo ga letos u glam boxu, ovako izgleda na pumpicu. Jedna odlična tekstura, sad sam istisla previše, jedna odlična tekstura, odlično se razmazuje, odlično izgleda, fenomenalan je.
divno hidrira, divno pokriva, ali ga ne koristim. Potpuno sam ga zaboravila, proći će mu rok, a pravo da vam kažem, ovoliku količinu nema šanse da potrošim pored svega što imam. Ovo prosto mora ići dalje, zato što će kod mene načisto da propadne i bolje mi je da ode dalje nego da uzmem i da shvatim da je rok propao, odnosno da je rok prošao i da moram da ga bacim u đubre. Mislim da je ovo zaista divan proizvod i mislim da je ovo proizvod koji će odgovarati svima vama sa ekstremno suvim predelom ispod očiju ili vama kojima se tu hvataju ljuspice. Mislim da će ovo biti savršen proizvod za vas. Ja opet kažem, namenu mu jesam našla, radi to što obećava da će da radi, hidrira, blago, fino i onako pristojno sija. Međutim, ja sam njega potpuno zanemarila. Au revoir. Konkretno, ovu nijansu šaljem zato što mi od prvog dana ne leži. Ovako izgleda. Apsolutno mi od prvog dana ne leži i apsolutno se s ovom nijansom nisam snašla. Ovo definitivno također nije moja šoljica čaja i ja sa ovim ne znam šta bih trebala da radim. Jedino ako radim neka scenska šminkanja kao što sam imala, pa je u te svrhe poslužila onako hologramsko, jako, intenzivno, u nekim normalnim uslovima, zaista ova nijansa ne znam zašto bi mi služila. Sljedeća nijansa. Ostavila sam sebi naravno nijanse koje sam obožavala, kao što recimo isto ova samo čokolada. Ostavit ću vam dole Instagram devojke koja pravi ove glitere i fantastični su, teksture su odlične. Treba će vam duže vremena da nanesete i treba će vam neko strpljenje da ih prosto lepite sintetičkom četkom i utapkavate i neka fina baza ispod, ali kad nanesete to ne mrda, to daje takav efekat, fantastični su i cene su im odlične. Međutim, iz sličnog razloga ide i ova. Ova je neka bakarno bronzana, ali jednostavno na mojim očima ovo stoji u najmanju ruku seljački. Eto, ja sam sama po sebi već dovoljno napadna i ja sam toga svesna, imam te neke oštrije crte lica, tetovaže, jake obrve, još sa ovim, klasična prijateljica noći. Iz tog razloga ovo ide dalje. Opet kažem, proizvod kao proizvod, nemam zamerke, jedino što će vam trebati duže vremena, pa to ukoliko vas mara, onda ćete prosto imati neke zamerke. Tri stačice koje su mi poslednje ostale su od The Balma. Prva je primer njihov, iz prostog razloga što je ogroman, ljudi, ovo je ogroman, ogroman primer. 11,8 ml ima i 12 mjeseci moj rok od otvaranja. Ima aplikator i ovo je jedan od omiljenijih primera što se mene tiče. Veoma je sticky, odnosno veoma se lepi i morate da sačekate, kao i kod onog Urban Decay o kome sam vam pričala, da je fantastičan, ali da morate da sačekate neko određeno vrijeme. Zašto ga prosleđujem? Zato što, opet da se vratimo na istu priču kao i kod Too Faced-ovog, imam ih previše i kada se intenzivno vežem za neki, onda intenzivno neki i koristim. Mislim da je ovo primer koji će apsolutno svima odgovarati, osim ljudima sa isključivo masnim kapcima. U tom slučaju nema šanse da vam se setuje na mestu i da ostane na mestu. On kad se setuje u normalnim okolnostima, kada nemate masne kapke, on ne mrda, pigmentacija bude savršena, samo je ogroman, nema šanse ja ovo da stignem da potrošim usled svih proizvoda koje aktuelno, odnosno koje aktivno trošim i konstantno se negde dopunjavam i malo pa dobijem nešto novo da isprobam. Žao mi je zaista da propada, kažem, fantastičan je, samo je ogroman i ovo je idealno rješenje za sve vas koji se ili bavite ili ne bavite šminkanjem ako hoćete da kupite jedan dobar, veliki, kvalitetan primer za oči da vam traje bukvalno godinu dana za ove novce i da se ne sekirate ni što se tiče pomeranja, ni što se tiče pigmentacije, osim naravno isključivo u slučaju ako imate veoma, veoma masne kapke, onda ga izbjegavajte u širokom luku. Instain rumenilo. Instain rumenila su definitivno moja omiljena rumenila. Izgleda ovako. Ovaj prosleđujem samo isključivo zbog boje. Ovo je jedina nijansa koja meni nije nikako legla. Eto. Ovo je bukvalno, znate koliko Instain rumenila koristim, znate koliko ih obožavam, znate da gotovo, ja mislim, u svakom svom tutorialu koristim neku nijansu što se Instain rumenila tiče. Nemaju parabena, nemaju parafina, nemaju talka u sebi, ovo su višenamjenski proizvodi koje sam ja mahom koristila i kao senke i za neku tu tranziciju i za to neko lepo, blago, suptilno senčanje. Međutim, ova nijansa meni stoji kao rumenka. Eto, mogu s ovom nijansom da idem da igram u seriji Selo gori, a baba se češlja i da stavim maramu. Eto, tako mi stoji ova nijansa, kao da sam, eto, rumenka. Eto, jednostavno tako, iz tog razloga samo ide i veoma mi je žao što iz tog razloga ide, ali nema svrhe i pojenta ovoliki proizvod zadržavati, a stoji mi
I poslednja stačica od Balma koja ide, izgleda ovako, pričali smo o njoj, utisci o novim proizvodima, čini mi se da je bilo. To su višenamenski ruževi i rumenila, ovdje ima veliko ogledalo i ambalaže da Balmove su ono, neoborive, veoma kvalitetne, veoma retro, veoma u dobrom fazonu i stilu. Pretpostavljam da znate zašto ide. Dva puta sam ja ovo zagrebala. Dva puta sam ja ovo, ljudi moji, zagrebala. To je sramotno i to je nedopustivo da toliko zapostavim ovoliku i ovakvu paletu i onda sam sela i debelo razmislila, ajde ide proleće, možda te koristiš, pa je opet negde zabijem u sto, ajde zvuci, boje su odlične, pigmentacija je fina, možeš da koristiš i ovako i onako i za kapke i sve. I onda sam bila u fazonu, nećeš skupljaču, nisi skupljač, ima taj prosadiš dalje, nekome ko će zaista da je troši od srca i onako da je se baš obraduje, to iz tog razloga ona prosto, mislim da se ona ne može naći kod nas, nisam sasvim sigurna, ali eto, što se ovih The Balmovih proizvoda tiče, zaista sam emotivno vezana za njih, to su dakle, eto, tri stvari za koje smatram da su savršene, veličina je u pitanju, nepotrošiv je, boja je u pitanju, rumenka sam klasična, smatram da neko drugi itekako zaslužuje da više rade sa njom, nego da ja imam kao pehar koji će da mi stoji tu kao i super. I žene moje drage, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Verujem da niste pretpostavile da su ovo sve stvari kojih se odričem, jer zaista ima fantastičnih, ali jednostavno kada, to je nešto što bih preporučila svima i onako, ajde da kažem, apelovala. Kada već primetite da imate gomiletinu stvari i da su vam ostale sjajne stvari koje ste obožavale, ali prosto ih iz određenih razloga više ne koristite, ili su prevelike, ili će im proći rok, ili ste ih do pola potrošile, ili nemate više isto mišljenje o njima, delite dalje. Ja nisam za to da se proizvodi bacaju, pogotovo ovakvih proizvođača i ovakvih brendova. Kada sam sela, očistila svoj sto, onako iskreno sama sa sobom, vrlo su se ovi proizvodi izdvojili kao proizvode koje sam veoma zanemarila ili mi iz nekog određenog razloga više ne odgovaraju. Sve u svemu mislim da će drugarica da mi se oduševi. Ona još i ne zna. Obavezno mi pišite dole u komentarima koji su to proizvodi od ovih koje sam pokazala koji se vi nikada ne biste odrekle. Dobri, ne dobri, koji se jednostavno ne biste odrekle. Idem, spremam vam nešto za Uskrs. Pretpostavljate da je vrlo ukusno u pitanju. Uglavnom, ja vas ljubim puno. Vidimo se veoma brzo.